I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novu epizodu, točno u prvu epizodu Minecraft Survivala. Ovo je moje samostalno preživljavanje. Ima i ono drugo sa drugom ko sam preživljavao, ali nema veze. Idemo po bondevice. Ali ja iskreno ne volim bondevice. Samo mogu da ih stavim na glavu da bi me zaštitili od Endermana i da ih posadim i ostavim baklju u njih da svetla i toliko, ništa više. Ili kao ukrazano čveštica. Onda hajde dobijemo treću ovcu za krevet. Tako. Ovdje idem pomalo drveta, pomalo više drveta. Super, tamo imamo ovdje i kamen. Još na početku, super. Za malo. Znači, milimetar je falio. Ok, idemo ovo drvo. Ne znam koja je. Dark oak wood. Znači, tamo hrastovo drvo. Ali dobro. Inače, uglavnom će ovakve epizode da traju po 4-5 minuta. Čisto ovako. Baci 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16 je sada 17 18 19 i evo 11. Onda šta radimo sad? Aha, mislim šta radimo. Samo ćemo da uzmemo i da radimo. Još sam ne spaviti s telefonom. Evo. Samo ćemo da uzmemo i da napravimo crafting. Jo, što mi se bavi. Tako, stavimo tu, nije bitno. Onda lepo uzmemo i pretvorimo još drveta. Napravimo krevet. Na početku, to je najvažnije. Krevet, peć, kao i tako dalje. Onda idemo da napravimo kramp. I to je to. Idemo da iskopamo malo kamena. Da, rekao sam oko 4 minuta, 5. Znači 4:30 bude, ali dobro, to je to za ovu epizodu. Vidimo se pa u sljedećoj. Ćao.